Продаемо бајаки за бањ дан. Јел купа народ? Има го и народ да купи, доста, хвала Богу, јер години сам продава доста и ове години. Има ли оног народног ценкања или... Има, до сад сам продава можда 100 комада. Где се чите? Горе. У Камининово вамо горе. Јели било народа јутрос? Има гужва куно, наши србијанци. Еве, мој брат исто продаје. Ово даде и било се куно готово. Da li možete nam kažete koliko košta flaša vina? 200 dinara flaša vina je se, 2 litre. Imamo šire 250 dinara i rakije 200 dinara, 2 litre. Je li to orahovačko? Orahovačko.